Veliki pozdrav za sve koji nas gledaju i prate. Hvala vam u svakom slučaju na velikoj podršci i na tome što nam šaljete komentare, što nam pišete sugestije. I u nastavku sledi nova priča sa terena. Ovoga puta smo na Tošinom bunaru, a uskoro ćemo i do Bežanijske kose kako bismo vam prikazali pripremu za drastičnu transformaciju ovog prostora. Iza mene na Tošinom bunaru se već seče šuma, a potom i uklanja deo brda gde će se graditi odbojkaški centar za čitavu Srbiju, a iznad ovog područja, prema najnovijem nacrtu plana koji je na javnom uvidu, o čemu smo pisali i sve ovo što pričam ćete moći detaljno, da ne bismo opteretili video, da čitate ispod ovog videa u opisu. Dakle, iznad će se graditi tri nove kule, bar tako plan kaže. Idemo da vidimo kakva je lokacija. Za one koji nisu iz Beograda ili bar nisu često ovde, orijentir, tu nam je autoput A3, Beograd-Zagreb, tu je Genex kula i u neposrednoj blizini autoputa je predmetna lokacija. Vidimo gde je ulaz u parcelu. Ovi kamioni odnose veliku količinu zemlje koja se sve vreme kopa odande sa padine. Izvođač je Jadran. I idemo izbliza da vidimo kako sve izgleda. Vidimo da je građevinska tabla postavljena, dakle, za pripremne radove koji podrazumevaju čišćenje ovog placa. Rok je 23. Tada su počeli radovi. Ne vidimo datum završetka, ali mnogo će važnije biti kada će sama gradnja da se završi. Detalje o celom ovom kompleksu ostavit ću isto link ispod ovog videa u opisu da možete da nađete, da čitate, neću opterećivati. Sada ćemo samo da prenesemo slikom kakva je trenutna situacija. Reći ću i to da su se građani pobunili proteklih nedelja zbog uklanjanja ovog zelenog pojasa. Ali postavlja se pitanje koliko je to imalo efekta s obzirom na to da su radovi nastavljeni. Reći ću da država stoji naravno iza ove priče. Tako da, to je to. Ovde uz autoput imamo gustu vegetaciju, jedan zeleni pojas. To je iznad ovog dela koji se čisti za budući centar. Sad jedan vrlo interesantan kadar. Vide se neke beogradske kule, odnosno većina. Vidimo kulu Beograd u kuli Genex, vidimo skyline i vidimo u levom ćošku Ušće. Da li nas sada očekuje novi klaster kula baš ovde? I iznad brda, gde se čisti plac za odbojkaški centar, nalazi se postojeći stadion koji će biti renoviran. Oko njega će se nalaziti brojni novi objekti,
Sve ću ostaviti u linku ispod videa da pročitate šta se tražilo na konkursu koji je završen. Tu će biti univerzitetski centar, odnosno centar za nadmetanja sportska za univerzitete, kako domaće, tako i međunarodne. Evo kako sada taj stadion izgleda. Čisto je, ali sve je to vrlo staro. Nema tu nekakvih posebnih sadržaja. I ono što će biti ovde urađeno, u mnogome bi trebalo da poboljša uslove i za sport, i za boravak, van sportski, tako da insistiralo se u konkursu na prirodi, materijalima, na arhitekturi koja je kvalitetna, tako da kada bi se to realizovalo, zaista bi bilo vrlo dobro. A sada vidimo i deo koji je predviđen za rušenje. Urbanisti to vole da kažu da je lošeg boniteta određeni objekat. Tako da ovaj deo placa, to je upravo taj severoistočni koji je namenjen izgradnji tri kule. Jedna od 100 metara, to jest do 100 metara, trebalo bi da bude u ovom pravcu. Dijagonalno tamo prema ivici stadiona bi trebalo da bude druga i najviša bi otprilike u ovoj zoni. Ovo sada naravno govorim sve u orijentaciono, čisto da vam što više približim. Možete da vidite ispod u videu, to jest u opisu link. Čini mi se da smo napisali najdetaljniji tekst, odnosno smo najdetaljnije preneli šta je predviđeno izmenama i dopunama PDR-a za čitav ovaj blok. A niže u bloku nalaze se sportski tereni i kuće. Tu je, kao što znate, ili ne znate, ali reći ću, ili su porodične kuće, ili je više porodično stanovanje. Tako da, poznat je taj kraj po brojnim estradnim ličnostima koje tu žive. Po tome se proslavio, o tome se najviše izveštavalo u proteklim godinama. Proći ću sada obići čitav blok koji je predmet PDR-a, pa da vidimo šta tu još možemo da vam predstavim. Vidimo sve to što će najverovatnije biti ako se pojavi investitor koji bi gradio po tim pravilima i ako naravno gradska skupština usvoji taj plan, to će biti sve srušeno. Čime se opravdava gradnja takvih objekata te visine na ovom mestu? Opravdava se pored ostalog i odličnom povezanošću. Kao što vidite, ovde je autoput, a tu su i ulice koje imaju tri trake po smeru. To je najčešće jedan od faktora koji, prema rečima glavnog urbaniste, opredeljuje lokaciju za izgradnju takvih objekata. Znači, vidimo, ovo je druga ulica koja čini granicu plana, pitanje je partizanske avijacije. Tamo vidimo balon salu i prelazimo već na ovaj deo gde su porodični objekti, sportski tereni i slično.
Evo gde smo sada. Skrenuo sam, dakle, levo iz partizanske avijacije. Idem kroz središte ovog bloka. Ovo će sve biti zadržano ovako kako jeste, u postojećim gabaritima. To su sve privatne kuće i tu nema... I ponovo dolazimo do sportskih terena. Stalo, da su radovi stali, nema ni jednog radnika. Gde je zapelo, ne mogu da vam kažem momentalno, jer nemam informaciju, ali izgleda da se nešto dešava. Pošto prošlo mnogo vremena kad smo poslednji put bili ovde i nema nekog napretka. Lep kompleks, materializacija, kao što vidimo, vrlo lako uklopiva u ovaj deo grada. To bi bilo sve od mene u ovom javljanju. Nadam se da vam je sada jasnije ono o čemu smo pisali u prethodnih nedelju dana. U svakom slučaju, mnogo detaljniji nacrt izmena i dopuna plana detaljne regulacije za ovaj deo grada nalazi se upravo na sajtu grada. Možete i sami da ga nađete i čitate. I eventualno podnesete primedbe ako vas direktno dotiče, ali naravno pozivam vas da ostanete uz ovaj kanal i sutra sa nekom novom pričom. Hvala vam na pažnji.